U cilju podizanja svesti javnosti o značaju redovne fizičke aktivnosti u očuvanju zdravlja, Svetska zdravstvena organizacija 10. maja 2002. pokrenula je globalnu inicijativu obeležavanja Međunarodnog dana fizičke aktivnosti. U našoj zemlji ovaj dan obeležava se pod sloganom Kretanjem do zdravlja. Brojna istraživanja pokazala su da samo 30 minuta svakodnevne šetnje može značajno da utiče na zdravlje. Danas je Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Da li šetate i vodite računa o zdravlju? Non stop. Ranije sam šetala 6 km prepodne, 6 poslepodne oko jezera akumulacionog. Sad sa godinama namanjila sam malo, uglavnom koristim to i preporučujem svima kretanje, kretanje i kretanje. Uvek šetamo, aktivni smo malo i poljoprivreda malo, od svega pomalo, tako da lično ja za sebe pričam, dosta sam aktivan. Pored pravilne ishrane, svakodnevna fizička aktivnost je jedan od preduslova za očuvanje i poboljšanje zdravlja. Jer svako ko je fizički aktivan, on pospešuje, znači, celokupno svoje zdravlje. Dokazano je da fizička aktivnost smanjuje nivo kolesterola, nivo krvnog pritiska, nivo šećera u krvi, da deluje kao prevencija mnogih bolesti i dijabetesa i anksioznosti i stresa. Svako ko je fizički aktivan može da i mora da zna da čak 17% se smanjuje rizik da oboli od srčanog udara ili pak od moždanog za 11%. Mi bi trebalo našu decu da učimo da sve ove sedentarne aktivnosti kao što je gledanje televizije, mobilni, učenje, da ne provode više od 2 sata dnevno, a da bar 60 minuta dnevno budu fizički aktivni i da to bude neka aktivnost koju oni vole, u čemu uživaju i da to kasnije kad odrastu bude njihov životni moto. I samo da poručim našim građanima da je još čuveni filozof Tiso u 19. veku rekao da dejstvo kretanja može da zameni bilo koji lek, ali da nijedan lek ne može da zameni dejstvo kretanja. Predstavnici Centra za prevenciju Doma zdravlja Pirot organizovali su na trgu i tematsku izložbu. Današnju akciju centar je organizovao u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje.